Beograde, dobro jutro. U laži su kratke noge, ali se ne primećuje u foteljama. Bolje kolumnista nego komunista. Bolje kamen na morskom žalu nego žal zbog kamena u bubregu. Kažu da muslimani Raške oblasti mogu postati sledeća inicijalna kapisla. Izgleda da su neki beogradski već postali inicijalna kapljica. Bolje da karaš Severinu, nego da živiš u Karaš Severinu. Bolje da nam deca jedu hleb mešan kod privatnika, nego da se privatavaju pred kamerama mobilnih telefona. Zapisi mnogih eminentnih aforističara često počinju sa bolje, gde bismo stigli kada bi nam tako bilo i u državi. Lako je biti prijatelj u tržnom centru. Prijatelj se poznaje u urgentnom. Za neke kažu da prave dobre fore. Oni koji slabije stoje s forama, radije pišu aforizme. Kažu da onaj ko ne plati na mostu, plati na ćupriji. Znači li to onda i da onaj ko ne plati u dvorištu, plati u avliji? Žena je kao vrba, može biti žalosna. Nije Bog stvorio Ivanu i Evu, nego Ivanu i Stevu. Ukinuli su domaćine, a uveli domaćinstvo. Hteli smo mišiće, a dobili smo šlauf. Da se vozila GSP-a toliko ne truckaju i ne ljuljaju, mnogi nikada ne bi mućnuli glavom. Kako se kaže pravilno, Račak ili Račan? Što se diploma tiče, svi znaju za američki MIT, a ovde ti je svaka moj ti. Moša pijade, moša jedade, moša spavade. Samo fotelju moša ne dade. Ne budite ograničeni. Vozite u skladu s ograničenjem. Jure kroz Jurija, nagare ga kroz Gagarina, pa se umetnu u bulevar umetnosti. Možda sprovode džentrifikaciju, ali džentlmeni nisu. Bolje nekad biti i pomoćni nego bespomoćni. Govorili su da idemo u besklasno društvo. Sudeći po njihovim voznim parkovima danas, neki su već otišli, ali u S-klasno. Muškarci su kao droga. Može se i bez njih, ali onda si i suviše straight. Bolje pasti na poligrafu nego na mamografu. Domovina se brani ćutanjem. Neki stalno menjaju faze, neki celog života ostanu nule, ali svako na kraju nađe uzemljenje. Nekima je život do pola puna čaša, a nekima više od pola prazna. Nisam Janika Balaš, ali mogu vam dati po tamburi. Najviše regresa nam je isplaćeno dok smo još bili progresivni. Atlantisti nikako da se pacifikuju.
Život je nekom matičar, a nekom astmatičar. Ne varam te ja, varate osjećaj. U Srbiji jedna majka, jedan otac i jedno dete štrajkuju glađu. Majka zbog ubijenog sina. Otac zbog posla i prava na rad. Dete zbog njih dvoje. Ko u najluđoj noći bude bacao petarde, bit će kažnjen novčano. Ko bude bacao novac, bit će kažnjen petardno. Quod licet stoji, non licet koji. Keruša mu mila, al milija mu ćuća. Beograde, dobro jutro.